Zdravo drugari, ja sam Mario i dobrodošli u prvo do ASMR video na našem kanalu. Dneska ne znam što ke pravim, ne znam što ke zborujem, no ultra interesan mi ovaj content. Momentalno je mnogo aktuelan v Amerika, no v Makedoniji činom deka nikoj dosta kako nema napravljeno. Pa odlučiv da pitam prvo nešto. Ako nekoj ko ima napravljeno ova, neka me kontaktira sada da gi pogledam, pošto mnogo mi se sviđa takvite video. Ultra mi je smešno što ja na slušalke se slušam mnogo glasno. Isti ko slušam tišenje to, isti ko je klackanje kako vetar. Ne znam kako vi ako slušate i da li ko slušate, no mnogo je creepy. Ne znam zašto ova šipkanje me umara, no valjda neka mnogo se koncentriram. You're boring, nisi seriosan deka neko ovak ko sluša. Ke vidiš ti ova milion views. Ok, probam da eksperimentiram nešto na mikrofonu, da čujete kakvi zvuci to proizvedova, valjda proizvedova, ne znam. Sad da vidite što suštinski znači ASMR. Amazing. Momentalno soba je pretopla, ja se prepotив i se umoriv, sporovati vakatивко, така да odam da odmoram prethodno, samo stavite like, pretplatite se na naš kanal, so klik da subscribe i sledite